Prethodnih dana dogodilo se mnogo ružnih stvari. Nazvani smo lopovima, lažovima, fašistima i klerofašistima. Potpuno smo bili isključeni iz debate i svako drugačije mišljenje bilo je ukinuto, zbog čega smo izrazili snažno negodovanje i neslaganje, što je kulminiralo opomenama i isključenjima odbornika Dveri. To je bilo skandalozno i nečuveno, zbog čega smo izrazili jasno negodovanje, izjavio je šef odborničke grupe Dveri Aleksandar Tansković, objašnjavajući postupke odbornika te političke organizacije na 5. sednici Skupštine grada. Na ovoj sednici smo uradili jedan kompromis želeći da pokažemo svim građanima Čačka ne da mi nismo fašisti i klerofašisti, da smo mi jedan porodični hrišćanski pokret i da kao dokaz toga je danas u Beogradu, odnosno sutra u Beogradu, regionalna konferencija Svetskog kongresa porodica gde mi predstavljamo jednog od najznačajnijih, znači Srpski pokret Dveri predstavlja jednog od najznačajnijih članova i mi stvarno ne želimo da ovu skupštinu i sam rad pretvorimo u nešto za što mi lično ne smatramo da treba da bude. Prema rečima Tanskovića, ovaj kompromis i njihova tolerancija ne znači da će u narednom periodu dozvoliti da Skupština liči, kako se izrazio, na odbornički klub Srpske napredne stranke. I dalje ćemo delegirati sve one teme, a videli ste, to su počeo od rešavanja pitanja Mosta na Moravi, rešavanja pitanja kanala Katrga Parmenac, rešavanja čitavog niza drugih složenih problema ovoga grada. Mi smo izneli, smatramo da je Skupština jeste mesto na kome to treba rešavati, mi ćemo i dalje insistirati na tim temama i insistirat ćemo na takav način rada bude i da ostane u Skupštini grada Čačka, jer je očigledno to donelo određene benefite samim građanima i mi od toga sigurno nećemo odstupiti. Kada smo ušli u novi sastav lokalnog parlamenta, rekli smo da ćemo biti konstruktivni i da nećemo biti opozicija sopstvenim građanima, zaključuje Tansković, obrazlažući odluku Dveri da učestvuju u nastavku 5. sednice Skupštine grada Čačka.